Sponzor kanala je Moto Revolution. Dragi poštovaoci kanala i ljubitelji skutera, dobrodošli. Sajam je iza ćoška, a sa time raste i uzbuđenje budućih kupaca i posetioca tog sajma. Mi kao kupci želimo da vidimo da li sajam može da nam priušti nešto što je da nazvaću je pre-order akcija ili novogodišnja akcija ne može. To svi žele da znaju. A sajam ne bi bio sajam kada se nešto ne bi dobilo na poklon ili neka dodata vrednost. Hajdemo da vidimo da li Autopromet ima keca u rukavu. Naša kuća ove godine proslavlja 35 godina postojanja. Iz tog razloga spremili smo više nekih benefita i kampanja. Ono što bih ja izdvojio je poklon trening bezbedne vožnje u saradnji sa našim partnerima iz Motokluba Bezbednost. Kampanja pod nazivom Moj prvi motor. Za sve kupce koji kupuju motor u klasi 125 kubika, da im je to prvi motocikl i da su mlađi od 24 godine. Na taj način želimo da podignemo svest o bezbednosti, o saobraćaju i da pokažemo da ipak vodimo računa o najmlađim učesnicima u saobraćaju. Pored te kampanje, ono što bi još izdvojili je specijalna kamatna stopa koja neće važiti samo za period sajma, nego će važiti do kraja ove godine, što je bitno napomenuti. U saradnji sa bankom Intezom ta kamata će iznositi 2,99% sa troškovima obrade od 2%. To je kamatna stopa koju trenutno nema niko na tržištu. Ovo su dobre vesti za početak, ali samo da se vratimo i na bezbednost. Dakle, taj voucher dobija se uz kupovinu novog motocikla A1 kategorije samo u periodu trajanja sajma. Tako je. I taj voucher može da se iskoristi, pretpostavljam, tokom ove 2026. godine. Tako je, svakako je savjet čim se kupi motocikl da se što pre zakaže i trening bezbedne vožnje. Iz prostog razloga što to ima smisla. Kad ste kupili motocikl, treba odmah da odradite i trening, a ne nakon 2 ili 3 godine. A otuda i ova olakšica da uz povoljnu kamatnu stopu svaki kupac dođe malo lakše do svog ljubimca. Apsolutno, naravno. Sajam, malo pre sam spomenuo da je sajam u proteklim godinama možda malo izgubio dušu jer su određene akcije pre sajma jako popularne. Da li Autopromet ima keca u rukavu kada se radi o novitetima i o nekim novim modelima? Pre-order akcije su svakako postale sve popularnije i popularnije u ovom našem svetu, ali sajam svakako i dalje ima svoju draž, pre svega zato što je to mesto gde manje više sve autokuće predstavljaju premijere i novitete i ono što se može očekivati na ulicama u toku te sezone. Ove godine ćemo i mi imati popriličan broj premijera, pre svega imamo i novi brend u našoj ponudi, ali o tome ćete više vidjeti na sajmu svakako. Što se tiče premijera, u svakom brendu imamo popriličan broj premijera, pa i o tome možemo više pričati na samom sajmu. Da li imaš nešto protiv da pokažemo bar 2 neka noviteta koje zanimaju našu publiku? Apsolutno, možemo. Zašto je ovaj motocikl interesantan? Pa pre svega zato što je spoj motocikla i skutera. Sad se pitate kako i zašto. Iz prostog razloga zato što ima karoseriju od motocikla, a prenos od skutera. Znači ovo je motocikl sa automatskim, odnosno CVT menjačem. Dakle, finalni prenos mu nije lanac, nego kaiš. Tako je. Koja je cena jednog ovakvog modela? Trenutna cena ovog modela je 5.490 evra. U pitanju je Benda Chinchilla 350 sa CVT prenosom. Agregat je sa 2 cilindra u V rasporedu. Raspolaže sa 33 konjske snage, što je sasvim dovoljno kako za gradsku, tako i za neku međugradsku vožnju. Pored tebe već dobro poznati K model. Tako je, 368K. Prošle godine nije bio na sajmu, ove godine će biti predstavljen. Kupci koji su iskoristili pre-order akciju se već voze sa svojim ljubimcem. Uz model 368G on preuzima primat kao drugi najprodajniji model u našoj ponudi. Pričali smo i o tome da ste preuzeli novi brend. To i ljubitelji svih vrsta motocikala, skutera, svega što je na 2 i 3 točka vole da vide. Da li bi nam ustupio to zadovoljstvo da nam pokažeš te modele? Naravno, ajde da vidim. Ajde. Svakako je da ljudi žele više Kawasakija na ulicama. Da li ste spremni da odgovorite tom izazovu?
vidi, trudit ćemo se, daćemo sve od sebe. Izazov je stvarno veliki. Kawasaki je jedan ozbiljan brend koji zaslužuje ozbiljnu pažnju i mi smo tu da damo sve od sebe. Da li će svi ovi modeli biti izloženi ili ipak imate i još neko iznenađenje? Imamo još jedno keca u rukavu. U pitanju je, ajde otkrićemo i ovako, KLE 500, povratak legende, model koji svi očekuju da vide. Da li će Kawasakijevi motocikli biti kao test modeli u budućnosti ili nakon sajma? Biće, motori će biti spremni nakon sajma za testiranje. Pre svega mislimo na KLE 500, na verziji 650 i verziji 1100. Još jednom, molim te, podsjeti naše gledalce od kada do kada traje sajam i na kojoj lokaciji vas mogu naći. Od 18. do 24. marta, hala 4, štand Autopromet Motors. Vidimo se. Hvala našem gostu na lepim novostima. Realno, ovo je svakako nešto što je vredno. Bezbednost, svima dobro dođe i olakšana kupovina je nešto što se generalno traži i nadam se da će nekome zaista dobro doći. Vidimo se na sajmu, a do nekog našeg narednog susreta i viđenja ja vam želim svako dobro i bezbednu vožnju.